Isso, ako smash. Ajmo Sandi na nominacije. Imaš Maju, imaš Filipa, kako ih ocenjuješ i koga šalješ u izolaciju? Ajde, ovako. Tiho! pa evo. Naravno, lično ja tebi. Car je bio po treći, četvrti put ovdje na nominacijama. Nešto sam rekao mojim očima kao na graf, ali kako se kaže, onaj grafikon, kako se kaže. Kod mene ide ovako gore, pa pane dole, pa opet ide gore, pa padne dole, pa gore, pa sad je pao dole opet ove nedelje. Tako je, mislim da je Januš napravio odlično posao što je poslao Filipa i Maju. Ja bih isto tako napravio, da sam razmišljao. A ti razmisli šta si ti u tome? Nisam ništa radila. Okay. Ništa. Ja ništa. Sedim ovdje sve vrijeme. Okay. Koji je simulacija, koji je faca, koji je Vlada, Vlada, moj kod. Pustite ljudi Sandija da kaže, ajde, ostalo nam još malo da privedemo misiju kraju. Može? Mislim da ga je Dejan ono, kako su imali onu utakmicu. Ne da mi se. A znaš koliko mene boli, znaš koji bol kurca ima? Dejan ga je tada stvarno ga je sahranio. Znači, na onoj utakmici kad si bio trener i on trener. Ko di gleda, ko šta radi. Znaš koji je bol kurca ima? Ja samo kad meni neko zamjera nešto, onda ja kažem na kako je. Već ide na fizički, ne više na verbalni. Pitao je se mi ikad u diskoteci bilo gdje ste zamjerili. Šta? Šta, reci? Priča, dečko. Kad i šta? Pričam ja. Zamiri se. Kad? Šta? Šta? Iz narod pita. Znači, sa njegovom pojavom i tako. Ne, samo sam te pitao. Na telefonu. Ja da sam zamjerao, ja bi sjedio tamo. Da, neka tenzija, znači tako velika malo... Non stop telefon poruka. A Maja? Sve kad počinu ono ko uđe, neko misli da je glavni i nikomu ne sme ništa da kaže. On će sve da razbije. Da, da, neki da ne. On će sve da razbije, ja mislim da samo... Mima! Nikomu ne sme da kaže nazad ništa, on će... Ne razbijam, prvih mjesec dana mogu ulaziti u konflikte. Treći mjesec ne mogu više, nažalost. Ne možeš. Da. Dobro, da čujemo tvoje mišljenje o Maji i na kraju odluku. Ne dajem si za dozvolu da to radi. To ništa, Maja, super. Inače bi vrlo rado. Tiho! Najprisnija je tu, kako lepo izgleda i najprisnija je ovako, do svakoga se javi. Srdačno. Da, svakaj čat. Evo, šalim Filipa, je to to. Okej, sada da čujemo jednog dečka koji je postao, verovali ili ne, i life coach. To je Petar Vasić. Jel znate vi, Dalila u rastrojstvu i Petar koji joj priča, Dalila, veri mi, i kad ti sve mazije potonu, i kad je najgore, veri mi, samo zamisli livadu cvijeće, a Dalila, ano bre, kako livada i cvijeće, ne razumiješ da se živi potonu. Razumiješ, ovo polupano, to ta sela i to. Ukazio sam tebi da sam možda kooperaciju napolju i ovo za. Da ti napravo od života, pakao, punici su sve na svijetu. Znaš što je pakao? Koliko sam ispravan? Ti ispravan? Ti si neispravan, meni zamjeraš. Nisam neispravan. Gledam ovako u tebi i držim ovako ruku. Meni zamjeraš da gledam negdje. Mislio sam da... Kako je to moguće? Kako je moguće s ono kauču da gledam ovako? Ajde, dobro, čaras da te čuje. Ovako, evo što... A pogleda, ne repre. Čekaj, Petar, vatim. Kako? Ajde, objasni mi kako ona sjedi tamo, koliko ovako da vidim. Nisam ju upoznao do sada dok nije ušla ovdje. Kad je ušla, zračila je pozitivnom energijom i od tih, kad je ušla tih narednih 7 dana, non stop je nasmijana kroz kuću, što kaže, peva, tako da... Što treba? Nema, stvarno, ima sve najlepše, mislim o tebi, verujem da je... Darko, a sad to pričaš? Evo ti, vidjet ćeš. E, vidjet ću! Ajde, smiri kako! Ne spava tamo. Neće. Evo ti stvarno. Ajde, ti meni da određuš. Da, ja ću. Neće. Jako dobar čovjek. E, neće. Tiho! E, neće. E, neće. Ja ti garantujem da nećeš. Da ne bi spavao sad napolje van ove kapite. Odmah čuvać kad završi ovo da budu spavljeni. Vidjet ću. Ajde, uret, cinkaro, to smo već vidjeli u Beču. Okej. Što se tiče Filipa, kao što sam rekao... Tiho! Nikiću! Naru se vidi, pa vidi da priča, neka ulična škola,
tako se i ponaša ovde. Voli probleme, kad uđe u problem, ne beži od njega. Ajde stvarno. Dalila, uđi kod sada. Ovo, brate, ovo me držite, brate, ovo namjerno radiš, šta bojko to kuva kaza. Bojko to kuva kaza. Bojko to kuva kaza. Ne radim ništa, verujem. Non stop, a već me troje ljudi večeras rekao neke stvari. Ko? Pa reći. Ja ne odajem svoje ljude kod ti ova mala što je rekao. Ulična škola, tako i kroz javni ti idem. Kad uđe u problem, zavrti. Ne beži od njega, suočava se sa problemom. Ja sam pošten. Ti pošten. Kolo, znaš kako? Ti pošten. Daš, dina da u drugom. Što bi niko ništa nije pitao. Odnosi, nikome neću da ulazim. Daš dinar da uđeš u kola, ali tri da izađeš iz kola. A izađeš bez 20 dinara na kraju. E, sad ću vas kaznim na kraju emisije. 10 honorara će da leti. Pa ćemo da vidimo. Eci 55. Pa poslao bi Filipa u izolaciju. Jednostavno, eto, Maja, što kaže dama. On je džentlmen, nek on ide, nek odmori tamo. I rekao da mu to odgovara. Nek ide malo, nek zamišlja livadu i cveće u izolaciji. Pa možda mu bude bolje. Hvala ti, Tanja. Dobroveče, Darko, dobroveče, gledajte. Dobroveče. Zvani. E, počet ću od Maje. Majo, stvarno mi je drago da sam te vidjela ovako uživo. Znači, ti kad si ušla, bio je zemljotres. Kako ono beši? 9 stepeni Richterove. Stvarno, izgledaš top i čula sam, pošto ja... Čekaj, bro. Tiho! Ne, moram. Irma! Ja nisam gledala nijednu zadrugu, ali... Bila sam u prvoj, tako da ja nemam ni TV, pravo ti kažem. A svakako ne bih gledala, ali čula sam o tebi jako lepe stvari. Čula sam da si pravi Jacky, zato mislim da se nećeš naljutiti zbog toga što ću tebe... Naravno, što ću tebe poslati u izolaciju samo zbog toga što... Filipe, ti znaš, ja sam ispričala, toliko puta si bio nominovan da sad... Da se ne ponavljam, ali hoću nešto drugo ti kažem. Zaboravila sam da ti kažem, pošto vidiš da ja ne komentarišem ove teme, pogotovo žene. Evo, našla sam prvi put u životu najbolju drugaricu Irmu. Znači, prvi put imam najbolju drugaricu žene. Da. Što? Što ozbiljno? Šta meni fali? Ali hoću nešto drugo da ti kažem. Sve ono što sam ti pričala, sećaš se, moji ortaci, ti stvarno podsjećaš na njih. I sad, ja sam uvijek bila ta neka... taj jatak, znaš, oni su stvarno bili hajduci, uvijek su dovodili žene, prijateljice noći, ja sam tu bila ta čuvarka tajni. Jednu stvar sam provalila što se toga tiče. Znači, nikada niko od njih nije mogao da natera, ni jednu od njih, da bude sa njima. Ni na silu, ni zbog, znaš, ne možeš ni jednu ženu naterati, pretpostavljam ti to već znaš. A tako se... Dobro, ne ulazimo sad. Tako da, znaš, mislim da preteruju kad ti zameraju, kad tebi zameraju to. Dakle, nijednu ženu nisi naterao da bude s tobom. Ja ne ulazim to da li je ljubav, da li je seksualna privlačnost ili nešto. Loš sam, ali loš sam i kad ostavim, onda sam još gori. Ne, ti si, ja sam tebi govorila da si ti uvijek bio iskren. A pogotovo te gotivim zato što nikad nisi imao problem da priznaš da si i vagabundo i bon vivant. Pa za Boga, ako ti kažeš da to jesi i ako te... dotične gospođe, mislim i na prirodu, ne moramo sada, znaju kakav problem. Razumeš? Nema problema, znači one su pristale na tebe i ti njih. Tako da, meni je to potpuno glupo da te krivim, naročito ne ja. I naravno tebe ostavljam, a Maju, izvini, tebe šaljem iz ulazi. Hvala ti, Tanja, Bane Đokić, Bane, dobroveče i tebi. Moguće da si me zadnjeg ostavio ovde, poslednjeg. Nisi poslednji. A nisam? Ima još kandidata, ne. Šalim se malo. Znam ja koga ću na kraju. Isto sam, sve isti sam bio. Za 4 godine ćeš biti isti, vjeruj me. Nećete više voli glava, vjerujem. Hajde da čujemo Baneta. Ovako, još par godina dok ima sape energije. Tiho! Ja sam gledao i filmove i serije, ali ovo ludilo nisam nikada video. Ovo je život. Ovo je, da, život. Ali eto da nisam učesnik ove sezone, mislio bi da je samo ispisan jedan dobar scenario, ali nažalost nije, nek ima na sreću. Tako da, šta da kažem, eto, ajde krenemo od Filipa Cara. On je, pre meni koji imamo korektan odnos, tako će uvijek i biti. On je prijatelj kućni s mojim ocem i naš gost tamo, tako da, šta da kažem, ajde da kažem nešto na ovu situaciju, to što je bio s Dalilom. Znajući kakav je odnos imala Dalila sa Dejanom i to je sve on gledao, taj neki reality style, kako bi rekli, ili mod.
ovaj, onda je on ušao s njom u vezu. Ajde probaj. I... Ajde probaj. Kako da ti kažem, ovaj... Ajde probaj, možda bi tebi probaj. Ja sam mislim tad je rekao u jednom trenutku, vidjet ćete vi kad Maja bude ušla, kako ćete tvoja... ona, da li ćete vi biti tada srećni. Ona mi je rekla u tom trenutku da. Kao ne može nama Maja ništa. A ne znam. Eto, mogla, ja sam to i video i znao sam ja da nemam potrebu ništa. Vidim, pičko. Tako da mislim da je riješio svoje... pobegao iz tog odnosa, riješio svoje lomova i pritiska. Vidim. I nekako mislim da on ima neku grižu savesti prema Dejanu, ako grešim ispravi me. I da ima tu neku i kajanje i sve, sve što neko stiglo sad, u nekom posljednjem periodu, i to neko ludilo da Lilino, i mislim da je sve to neko... Nisi ni svestan, a verovi, puno ljudi su sve. Mnogo sam i tanji živci nego prošle godine. A radiš na kvarnu neke stvari, a znaš da te znam u dušu. Da, pusti, nemoj ti njih da pitaš. Mene oni ne interesuju, apsolutno me ne interesuju. Ja ti najozbiljnije kažem. Šutila, držao sam ruku, rako gledao sam mu. Kad je spustila ruka, znala je što sam vidio i odmah napad. Napad. A ona bi napala, misliš da bi ona zadržala? Odmah mi ne znam da sam držao ruku. Ja i znam kombinat, kove naočale. Znam gdje sam ih kupio, koliko sam ih platio i kakve su. Tako znam tebe. Maja mi je super ovako devojka i imamo zajedničku drugaricu Gogu. Pozdrav za Gogu. I zaista sam čuo lepe stvari o njoj. Mogu. Energična ovako, to mi se jako dopada. Ja se inače družim sa energičnim ljudima i ludim naravno. Jer ja ne bi bio ovdje da nisam lud. Tako da, šta ti kažem, Majo, volio bi da vidim tebe u nekom drugom izdanju. Znam da ćeš biti ovdje opet ona Maja, nažalost, koju smo gledali u suzama, udarat ćeš ponovo i pesnicama i glavom. Ja to stvarno ne bih voleo. Možda druge. Pa i druge, a i sebe. Ja ne bih voleo, iskreno ti kažem, ne bih voleo. Voleo bi da nađeš neku svoju pravu sreću. Mislim da tvoja sreća nije ni car, nije ni Janjuš bio. Tako da... Luks. Nije niko. Mislim da ti trebaš malo još da negde ono poradiš na sebi, na nekim stvarima i da eto, pronađeš sebi pravu sreću. Nije to u realitiju i sigurno nećeš naći i nećeš nikad biti srećen ovdje, to je 100%. Ali ti ćeš ovdje napraviti ozbiljan karambol i ja ću samo čekati te trenutke i gledat ću šta da kažem. Kako ćeš glasiti, Bane? Pa poslaću cara samo s jednim razlogom, zato što zameram mu što je vređao Dalilu večeras. A to je njoj, to je njoj negde zamerao... Plus. Pa ne, to je njoj negde plus. Zamerao si njoj kada je ona vređala Dejana, tako da eto... I ona mi je na neki način jako draga i eto, zameram ti samo što sam ti nju vređao. Mislim da ti si muškarac i da trebaš da budeš kavaljer. Nemaš potrebe da je vređaš ako si bio s njom i ostavio je. To je već negde ono, ti si muškarčina i to. A ljudi, vi mislite da sam ja ovdje od čelika, pa najbolji... Ma nisi, naravno, ali opet... Okej, hvala ti, hvala ti, Bane Lorna. Šta radite? Šamar, majke. Ko je Batja Boto? Nije ma je mučino jedna. Mene da je pogodilo, ubio bi ga bocom. Smirite se. Smirite se. Lorna, dobroveče. Dobroveče. Ajde da saznačemo Lornu. Lorna je ispoštovala sve vas. Ja ću početi od Maje. Evo, Maja, ja sam za tebe iskreno stvarno mislila da si neka luđakinja. Evo. I uopće nisam imala lijepo mišljenje zbog tvojih postupaka iz prošle sezone i zbog situacije u kojoj si se dovodila. Ali evo, obzirom da si tu tjedan dana, mislim da si, da nisi pokazala ništa od toga, od tog lošeg iz prošle sezone. Dapače, mislim da si pokazala sve suprotno. I složila bi se s par ljudi koji su tu rekli, stvarno imaš neku pozitivnu energiju, lijepo zračiš, recimo ja cijenim uvijek kad prođeš kroz kuću i kažeš i dobro jutro i laku noć i prijatno kad sjede, znaš. I kažem, to su neke stvari koje ja eto gledam i evo sam zabrala što sam htjela reći. Da, i nadam se da ćeš zadržati takvo ponašanje, da se nećeš dovoditi više u takve situacije. A što se cara tiče, evo, ti ja smo tu 3 mjeseca, iako se ne družimo intenzivno, ti si meni jako drag i imamo vani neke zajedničke poznanike i prijatelje, možda čak, od kojih sam čula stvarno sve najbolje o tebi, tako da ću evo samo na temelju toga zadržati tebe, a poslat Maju. Hvala ti, Lorna, slušamo Miju. Mija. Koliko ih je još jeba? Sčela sam. Maju sam upoznala kad je ušla ovdje.
Odmah je otišla u izolaciju, što znači ne znam i nešto previše, ali ovako kroz kuću stvarno prijatna. Jeste da me ponekad uplaši što se tiče ako sam šeđala ođe, znaš da drekneš, ali isto to valja ponekad. Šta još o tebi mogu da kažem? To je to, ništa još, za sad ništa. Što se tiče cara, sad ja smo bili, mislim, baš mislim, u dobrim odnosima u početku, nešto malo iskreno u zadnje vrijeme ga izbjegavam. Nešto mi ne prija njegovo društvo, njegove psovke, neko njegovo ponašanje i tako. I zbog toga mislim da bi trebao malo da promijeniš odnose sa ženama, koliko toliko što možeš. Šaljem cara, i ovako me ne sluša, cara ja da počnem. Da ga kažeš, normalno. Hvala ti, Mija Martina, dobroveče. Hvala.